Meni mnogo znači što sam dobila ovu nagradu, prvenstveno zato što je ona od Wannabe-a i vašu firmu znam jako dugo, još od kada sam krenula da snimam. Mislim da ste vi jedan od prvih firmi koja mi se ikada javila i zato mi toliko to znači jer bila sam jako mali youtuber na početku i vi ste mi se javili i prepoznali me i vidim nakon svih ovih godina i svih ovih novih pratioca i svega, još uvek ste tu, cenite moj rad i baš zato mi ta nagrada i znači. To je nekako krenulo skroz spontano. Ja sam gledala strane youtubere, nisam tada ni znala da postoji naša scena i krenula sam zato što sam želela da budem kao oni. Imala sam 15 godina, imala sam te neke uzore i idole i baš sam želela da ih imitiram i da budem kao oni jer bila sam mala. Tako da tako je sve krenulo i nikada nisam sanjala da može da preraste u nešto zbiljnije i kako je to preraslo u nešto zbiljnije, tako sam i ja menjala moj sadržaj, malo sam se više otvarala na društvenim mrežama i slično, tako da to je sve spontano došlo kroz prethodnih par godina. Kako se menja moje interesovanja, privatno tako se i menja ono što ja snimam na YouTube-u. Ranije sam snimala neke skečeve, neke smešne klipove i svašta što je interesantno mlađoj publici i nekoj mlađoj devojčici. Međutim, kako sam nekako porasla, malo mi se interesovanje menjaju i sadržaj koji snimam se menja, tako da sada baš volim da snimam vlogove. Naprimjer, kada putujem negde, snimam šta radim u toku dana i kada ne putujem, kada sam ovde u gradu, volim da snimim tako moj dan, šta radim i slično, tako da to se menja. Šta je meni u tom trenutku zanimljivo, to snimam i mislim da će tako biti u budućnosti. Neće mi ni ovi vlogovi biti uvek zanimljivi, ali vidjet ćemo šta će doneti u budućnosti. Ovaj posao je kao svaki drugi posao, zato što ja provedem možda 10 sati dnevno radeći nešto vezano za to, jer nije to samo sesti, snimiti i to izgleda sad divno i slično. Naprimjer, za jednu scenu koja traje minut, ja mogu da provedem sat vremena snimajući je i editovajući je, što znaju svi youtuberi i svi koji se bave montažom i slično. I svi misle da je to tako lako i svi mi kažu, Jano, što ne kačiš svaki dan, molim te kači svaki dan, ali niko ne kapira da meni toliko vremena to oduzima i da je to stvarno veliki posao, tako da ne, to nije tako lako kao što deluje i nije tako sve lepo i veselo, nego stoji baš veliki rad i mnoge neprospavane noći. Mislim da je potrebno strpljenje jer ja nisam, da kažem, dobila ove brojke i pratioce preko noći, već gotovo 5 godina snimam. Tako da mislim da je bitno da svi koji žele da budu influenceri, da budu strpljivi jer to će doći ukoliko oni vredno rade godinama i treba naravno biti svoji. Mislim da je to ona klasična rečenica koju svi kažu, ali moram da napomenem i to. Na neki način i jesam influencer jer znam da mi dosta devojčice i dečaka šalju poruke kako su nešto uradili zbog mene, kako sam ih motivisala, kako su, na primjer, pospremili sobu, kako su radili nešto lepo za mamu i tatu, kako su učili zbog mene i mislim ako imam uticaj da neko nešto uradi zbog mene da kao jesam influencer na neki način, valjda. Ne znam da li sam se ja toliko promenila zato što zbog YouTube-a ili su tu i godine koje sam prošla. Mislim, svi se promene kada imaju 15 i 19, ali mislim da najveću promenu nekako sam dobila zato što sam dosta pred kamerama, dosta u kontaktu sa ljudima, bila sam puno na tim nastupima i slično i zbog toga nisam stidljiva, nekako sam, da kažem, mogu da pričam sa ljudima i postala sam komunikativnija zahvaljujući tome i takođe stekla sam i te neke radne navike jer kao što sam malo pre spomenula 10 sati dnevno radim na sadržaju koji kreiram i na toj poslovnoj strani i na toj kreativnoj strani, tako da čudno mi je kada, na primjer, neki dan kada ne radim, na primjer, ne mogu da sad kažem nedelje i neću ništa da radim, bude mi čudno i moram nešto da uzmem i da radim, tako da stekla sam i te radne navike što mislim da mi je dobro i da će mi značiti i u budućnosti, sigurno. Koliko god da mi je ovo lepo i da mnogo volim to što radim, da sam stvarno zahvalna što mi je ovo posao i volim to da radim opet kao i svima, nekada sve bude previše, samo želite da odmorite jedan dan, ali opet nekako navikla sam na taj ubrzan ritam pa nikada nisam napravila dan pauzu, ali dobro, možda se desi nekad. Ranije je to sigurno bio YouTube, sad kako vreme prolazi malo mi je Instagram postao interesantniji, ali mislim da je 50-50%, ne mogu da ih odvojam. Gledanje neke serije, pošto obožavam da gledam serije, ne filmove, nego isključivo serije, tako da kada god sam onako nervozna, hoću da se odmorim i upalim neku seriju i tako provedem vreme. Udobna garderoba, ali nemam nešto konkretno da mogu da vam kažem. Ne volim da nosim štikle i tako te stvari. Volim da sam u patikama, cipelicama, ali nemam baš nešto što je specifično.
Da se vidi da sam našminkana, ali da bude prirodno, da nema tu neke lude trepavice, crveni karmen, već baš da bude onako nude, da imam te neke konture, ne znam ja, da se vidi da sam našminkana, ali opet ne da bude nešto previše nego u skladu sa mojim godinama. Mislim da je to New York. Zato što od kada sam bila mala gledala sam te filmove i serije čije radnje u New Yorku tipa Home Alone, Gossip Girl i nekako odrastala sam i slušala sam i gledala sam nešto o tom gradu i nekako mi je zato baš ostao nekako velika želja. Ruž. Malac je nahalje. Patike, nekako udobnije mi u njima i mogu i da potrčim i sve, nekako lakše mi je. To se isto često mijenja, ali trenutno najviše volim prstenje, tako da to mi je za sada nakloni. Volim zato što mogu da ga radim od kuće, pre svega zato što ustanem kada god upalim laptop, kada god i krenem da radim, a također volim što sam dosta i, na primjer, ispred kamera i zato što volim to, jednostavno da se slikam, snimam. To bi definitivno bilo nešto što su mi moji roditelji rekli vezano za YouTube, pošto opet cijel ovaj svijet u kome se nalazim nije baš jednostavan i može biti i opasan, tako da mama me često savjetuje i ne znam sad šta mogu da vam kažem da mi je rekla, ali baš onako često mi držite lekcije i predavanja kako da se ponašam, šta da radim i slično. Često dajem savjete na YouTube zato što me prati mlađa publika, tako da volim nekako da im pokažem koje su to prave vrednosti i šta treba da onako vole, kako treba da se ponašaju, da bude to ispravno. Tako da ne znam, volim mislim uvek da posavjetujem na YouTube-u svoju publiku, jer mlađi su i mogu da im budem uzor, tako da. Možda notebook. To su definitivno neke Disneyjeve princeze, možda Pepeljuga, mada sve ih obožavam. Baš sam pre neki dan bila prvi put u Disneyu, onda i nekako to djetinjstvo je došlo u stvarni svet na jedan dan, ali definitivno neka Disneyjeva princeza. Možda Friends, to je Prijatelji ili Gossip Girl, Tračara. Pa Ariana Grande je izbacila sad baš dosta pesama, tako da to nju baš mogu da preporučim dosta njenih pesama. Baš smo sad slušali Breathing, ne znam tačno kako se izgovara, ali izbacila je to pre možda mjesec dana i dok smo se šminkale pustili smo njene pesme, tako da to baš volim, to mi sad u glavi. To bi bili moji roditelji i možda moj dečko. Rijetko kada, jer obično tu su najbliži prijatelji koji me zovu i onda ja čekam da se vidim sa njima, ali svi smo mi dosta zauzeti i oni oko studiranja i oko studiranja oko YouTube-a, tako da ako neko ne može, to nije izgovor, nego stvarno neko ne može. Bela. Pa ranije je to bio Brad Pitt, mada sada mi se i menja, možda neko iz Friendsa ili tako, ne znam ja. Ima ih dosta, mislim, ja kako se snimam na YouTube, idem kao sa peškirom na glavi, ubadem antilus, ako se snimam, vratno je to neki moj najveći blam, tako da. Mislim da ništa ne bih menjala, ne znam, zato što nekako sve što se desilo sa razlogom i naučilo me je nečemu. Mislim, znam da to svi govore i da je onako već rečenica koja je rečena milion puta, ali stvarno je tako. Ne verujem baš u horoskop, ali verujem u tu neku sudbinu da se sve dešava s razlogom ili taj neki zakon privlačenja. Tako nešto verujem, ali baš u horoskop kao horoskop ne. Mislim da se ovaj posao kojim se bavim je takav da je baš promenjiv i nikad ne znam šta može da se desi sutra, koja poslovna prilika može da iskoči, šta novo mogu da uradim. Tako da vidjet ću još im spontano pa šta se desi. Baš bih želela da završim fakultet i da nastavim sa YouTube-om, ali šta će kako biti, da li će biti još nešto. Pored toga možda moj brand da malo razvijem, da ima više proizvoda, da sad imam samo parfeme, ali možda bude još nešto, bilo bi lepo. Sa ove tačke gledišta jeste nešto što bih htjela da radim, ali na primjer sa 30 godina ne znam da li će mi biti takva interesovanja, da li ću i dalje biti u zonu ja da čekam da snimam svoj dan, da pokažem svima što sam radila. Možda se promenim kao osoba, ali za sada, kako ja gledam budućnost, voljela bih da radim to baš dugo.
Možda što je onako najluđe, to nije nešto ludo. U vezi sam na daljinu, tako da to ranije sam živjela u Kraljevu, onda sam svaki vikend putovala non stop. Na primjer, u školi sam od ponedjeljka do petka, u subotu putujem, snimam na sat vremena kad su neke pauze, radim danima ili tako nešto. Tako da to je baš veliki izazov kada idete u školu i radite, imate vezu na daljinu i onda sve morate da uskladite. Film. Čokolada, nemam neku određenu, ali sve što je čokoladno ja obožavam i to mi je onako, da kažem, velika mana što ne mogu da se odviknem od slatkog. Volim nude nijanse, onako boja kože i slično. Mislim da nemam nešto što si prepoznatljivo, ali ono što mi ljudi često govore jeste da sam onako umiljata, uvek se smejem, vesela i baš mi to dosta da se ljudi kaže da mi to kao zaštitni znak, mada ja to ne primećujem i to prirodno dolazi. Za sada nemam neku zemlju u koju se stalno vraćam jer sam još mlada i nisam kao proputovala ceo svijet da mogu da se vratim u neku zemlju 100 puta. Ali, na primjer, grad koji bih voljela opet da posjetim jeste Amsterdam i sad planiram ponovo da se vratim. To mi je tako nekako prelepa ta energija koju oni imaju. Svi su nasmejani, vedri, voze bicikla, nema automobila uopšte. Voljela bih da snimim sa nekom stranom youtuberkom, na primjer Zoele. Eto, nju baš volim da pratim, pa eto, voljela bih sa njom da snimim nešto zanimljivo. To sam baš razmišljala i ja za sebe krajem prošle godine, kao po čemu bih pamtila ovu godinu i nekako ono što najviše pamtim jeste da sam baš puno radila te prethodne godine. Mislim da to bila najzauzetija godina u mom životu do sada i baš sam rekla da ću ove godine malo da se opustim i da budem onako, da kažem, da mi ritam bude malo mirniji. Ali van toga možda bih pamtila to putovanje u Amsterdam jer mi je baš onako najlepše bilo do sada. Kada sam prije 4 godine započela sa YouTube-om, nikada nisam mislila da će se ovo desiti jednoga dana. Tako da hvala puno svima i ovo je ogromna čast za mene.